Zdravo, ja sam pčelica Maja. Pored svih poslova oko košnice i meda, našla sam vremena i za vas i pripremila kolekciju od 4 DVD-a s novim, šaljivim i poučnim epizodama. Uz njih dobijate i podlogu i nalepnice s likovima iz serije. Prvi DVD s poklonom u prodaju od 10. maja na kioscima i u radnjama Dexico Kids. Dexico! Mesto jedno krije se, među cvećem rosom kupa se, lako se prepoznaje, jer tu svako te očekuje. I mala Maja je tu, s društvom sjajnim uvek vidjet ćeš nju. Da mala Maja je tu, gde se nove priče uvek pričaju. Pčelica Maja je tu, gde se dobre priče uvek pričaju. Igra pčela. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Ovo drvo je staro 10 godina. A kako ti to znaš? Lako, samo brojiš prstenove. Pitam se gde je gospođica Kasandra. Trebalo bi da je već ovde. Da nam održi prvi čas o igri pčela. Ti ćeš da učiš igru pčela? Igru kojom se pokazuje gde je najbolje cveće? Da, i rekla je da ćemo posle časa moći da probamo najbolji polen koji postoji. Wow! Znači, zato si nestrpljiv. Voljela bih da ja znam igru pčela, kao i druge pčele. Misliš li da će i mene da nauči? Sigurno hoće. To bi bilo divno. Ta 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 ta, ta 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 ta, ta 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 ta. Vaša visosti, imamo ozbiljan problem. Dali smo sve od sebe, ali trenutno imamo toliko beba da nemamo dovoljno hrane. Morat ćemo da sakupljamo duplo više nego inače. Shvatam. Učini šta misliš da je ispravno. Hajde, hajde. Nemojte da zaostajete. Treba svi da smo na okupu. Još malo, još malo. Možete da sletite ovde. A sad svi stanite u poziciju ispred mene. Zdravo, gospođice Kasandra. Smem li ja? Naravno. Drago mi je što si i ti zainteresovana za tradicionalnu igru pčela. Pridruži se ostalima, brzo! A sada, počinjemo kružnom igrom koja pokazuje da je u blizini izvor hrane. Radite isto što i ja. I idemo. I 1, 2, 3. I 3, 2, 1. Razumeli? A sad, malo teža vrckava igra koja pokazuje da je izvor hrane daleko. Treba da brojite korake, jer taj broj pokazuje na kojoj udaljenosti je cvet. Vrckajte ovako i zazujte. Pa skočite na levo 2 puta. Promena pravca pokazuje gde je svet u odnosu na sunce. Tada vrckate, okrenete se na desno i zazujte. Bravo! A sada svi zajedno. 1, 2, 3. Glavice pravo. 4, 5, 6. Poluokret na levo. Vrckaj. Zuji. I sad sve ispočetka. Ta, ta, ta. Poluokret na desno. Isto kao ja. Hajde, svi zajedno. I 1, 2, 3. Maši krilima, Majo. Ne zaboravi da stalno zujiš. Na levo, Majo. Izvinjavam se. Brže, Majo. Treba da pratiš ostale. Majo, vrati se na svoje mesto i probaj da se koncentrišeš. Budi uporna. Wow, Pavo, baš ti dobro ide. Hvala ti, Zoe. A Maja kao da ima 2 leve noge. Dobro, deco, smirite se. Sada ponovit ćemo vrckavu igru. Ispočetka. Igra pčela je baš sjajna, ha?
možda za tebe, ali meni ne. U svemu grešim. Igranje definitivno nije za mene. Ma šta ti je? Ja izgledam kao razjareni bumbar. Ali ti bar umeš da ponoviš korake, a da ne pogrešiš. Da, meni se svi smeju. Zašto ja ne umem da igram kao ostali? A možda zato što više ne živiš u košnici. Zašto ne umem da igram kao ostali? O, Majo, pa kuda ćeš? Čas još nije gotov. Ne znam. Treba da razmislim. Košnici je potrebna svaka pčela za potragu za polenom. Ovo je od najvećeg značaja. Svi ste nam potrebni, a i zahtevam da ovaj panj bude moja baza. U redu, svi ste čuli. Treba da idemo i tražimo polen. Nastavit ćemo čas kasnije. Pa zar nećemo da jedemo polen? Šta ako sam ja drugačija od ostalih pčela? Možda je Pavo u pravu. Možda je to razlog što ne umem da igram kao oni. O, zdravo! Zdravo, Majo! Kako si? O, vidi je! Šta nije u redu, Majo? Ja sam jedina pčela koja ma baš nikako ne može da nauči igru pčela. Osjećam se grozno. Možda sam antitalenat. Ako hoćeš da igraš, mi ćemo da te naučimo. Gledaj! Smešni ste. Vi ste još veći antitalenti od mene. Vidiš? Nema potrebe da se sekiraš. Ali igra pčela nije samo za zabavu. To je vrlo ozbiljna igra i od velike važnosti za pčele. A zašto nam ga ne pokažeš? Možda ćemo onda moći da te posavetujemo. Dobro. Pa, prvo skočite napred i onda... Ne, prvo zujte i mašete krilima. I onda... na levo. Ne, na desno. I onda nastavite u drugom pravcu. Eto vidite. Shvatili ste? Užasna sam. Ne, nisi. Treba samo još malo da uvežbaš. Vidjet ćeš. Prvi savjet, osmeh. Igra je divna stvar, a ne neki napor. Pokušaj. Hajde. Ovako. Pa to je vrckava igra. Kako znate to? Zar se ne sećaš? Ti si nam je pokazala. Uspeva mi. Pa ja znam da igram. Osjećam se kao pčela. Ja nikad. Bravo, Majo. Neverovatno. Kako si uspjela tako brzo da naučiš? Flip mi je pokazao da je zabavljanje glavni trik u igri pčela. U tome je tajna. Igra pčela je sjajna. I dalje ne znamo čemu služi, ali uživamo u njoj. Igra pokazuje gde je cveće. Majo! Treba da pođeš sa mnom. Treba da nađemo polen. Svim pčelama je naređeno da odu u sakupljanje. Hvala na savjetima, Flip. Nema na čemu. Srećno sa sakupljanjem. U ovom cvetu nema polena. Nema ni u ovom. A da pokušamo tamo. Ovdje izgleda već sve sakupljeno. Kuda da idemo? Jel osjećaš kako je hladno ovdje? Čudno, odakle dolazi hladnoća? Izgleda kao da dolazi sa zemlje.
Kako prija. O, divno je. Ostaću ovde ceo dan. Pavo, ovo cveće je puno polena. Polen iz ovog cveća će mnogo da doprinese sakupljanju. Juhu! Brzo, treba da odemo i kažemo Radi. A dobro znam i kako. I? Kako je protekla potraga? Nadam se da mi donosite dobre vesti. Nažalost, ne vaša visosti. Izgleda da na celoj livadi nema ni trunke polena. Majo? Odlična igra, zar ne? Razumemo, Majo. Visosti, Maja je našla velike zalihe polena 800 metara odavde u pravcu sunca. Tako je. Samo nisam baš najbolje razumela taj mali skok na kraju. To znači da je polen sakriven negde ispod lišća. Pozivaju se sve radilice. Polen je nađen. Ponavljam, polen je nađen. Za mnom! Čestita, Majo. Ne samo da si spasla današnje sakupljanje, nego si također dokazala da je igra pčela veoma efikasan metod komunikacije. I odlično si ga izvela. Znači, ista sam kao druge pčele. Kao druge pčele? Apsolutno ne. Ali jesi prava mala pčela, to je sigurno. Može se reći da si prosto Maja. Ta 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 ta, ta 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 ta, ta ta. Zdravo, ja sam pčelica Maja. Pored svih poslova oko košnice i meda, našla sam vremena i za vas i pripremila kolekciju od 4 DVD-a s novim, šaljivim i poučnim epizodama. Uz njih dobijate i podlogu i nalepnice s likovima iz serije. Drugi DVD s poklonom u prodaju od 20. maja na kioscima i u radnjama Dexico Kids. Dexico!